24 sata dnevno, 7 dana u nedelji, 365 dana u godini. Prisutni smo samo zbog vas. Televizija koja spaja, Televizija Most. Dobro večer i hvala vam što ste uz nas, uvaženi gledalci emisije Ekstremi i Televizije Most, veoma kvalitetni sagovornici sa nama večeras i zato vas pozivam da ostanete uz nas u narednih 80-ak minuta. Sa moje leve strane, dr. Dragan Petrović, inače sa Slobodanom Komazecom, autor knjige Globalna monetarna kriza i novi geopolitički i finansijski odnosi u svetu, da pohvalimo kad neko nešto i konkretno radi, jer danas je veoma retko da neko pohvali nekoga ko napiše neku knjigu, pa mi ćemo to u emisiji Ekstremi učiniti. Evo, ukoliko ima zainteresovanih ljudi, a ja znam da ih ima, novu knjigu napisao je dr. Aran Petrović. Doktore Petroviću, hvala što ste pronašli vreme za uvaženi auditorijum. Hvala što ste me zvali. Sa moje desne strane, uvaženi prijatelj emisije Ekstremi, politički analitičar i glavni i odgovorni urednik internet portala Vidovdan, Branko Radun, ovoga puta precizan kao Japanac, prošli put je malo kasnio, ali svi oni silni dolasci u emisiju Ekstremi, čak i kad vi, poštovani gledalci, niste znali kad su mnogi otkazali, a Branko Radun došao, ostavljaju mu ogroman kredit i činjenica da je jedan od potpornih stubova emisije Ekstremi. Hvala vam što ste Hvala na ovim rečima, to je stvarno lepo čuti. Gospodo, mnogo je tema, i Ukrajina, i hapšenje Šarića, i izbori, i nova vlada, ne zna čovek odakle da krene, ali s obzirom da su pre nekoliko dana saopšteni konačni rezultati, krenimo, gospodine Radun, možda ipak od onoga što je u ovom trenutku najviše zaokupiralo Srbiju, a to je nekakav rezime izbornih rezultata, činjenice da je 53% birača izašlo na izbore, činjenice da se politička scena znatno ukrupnila i pročistila ili kako god to hoćete. Imamo neke stvari koje deluju na prvi mah nadrealno. Da li je neko do juče verovao da će Mlađan Dinkić biti potpuna politička prošlost, da će Vojislav Koštunica podneti ostavku? Dakle, mnogo je pitanja, pa hajde da ovom uvodu sve to prokomentarišemo. Pa ono, osnovna činjenica ovih izbora je baš trijumf Srpske napredne stranke sa skoro 50% glasova i tu čak mislim da mnogi nisu očekivali toliko. Znači, procenama se davalo 42-43%. Mislim da čak i ni vrh Srpske napredne stranke nije očekivao 49%. To je zaista jedan izborni politički trijumf koji se retko dešava otkad mi imamo moderne ove demokratske parlamentarne izbore. Ne znam da je neko dobio toliko. Možda DOS, one izbore u decembru, ali to je onako u jednoj psihozi bilo petooktobarskih promjena, kad maltene ljudi nisu ni smeli da glasaju protiv njih. Tako da to nisu baš regularni izbori decembarski. Malo manje su dobili u procentima, ali su dobili više mandata zbog većinskog sistema. Znači, to je politička činjenica da je to zapravo pobjeda Aleksandra Vučića, više njegove stranke koja je prilično, još da kažem, mlada, nije konsolidovana na terenu. I to daje Vučiću jedan veliki, da kažem, politički, manevarski prostor, da može napraviti vladu kakvu on hoće. Čak i stranka tu ne ograničava mnogo. Druga činjenica je solidan prolazak SPS-a sa 14%, on ima neku stabilnu, vrlo visoku podršku. Imali su solidnu kampanju koja je negde ciljala na socijalno ugroženo pozicije ljudi koji su penzioneri, nezaposleni, zaposleni u javnom sektoru, koji se osjećaju ugroženi za svoje radna mesta. Znači, bila je vrlo precizna
da kažem, za određene ciljne grupe i ta kampanja. I pored, da kažem, medijske kanonade sa bokova prema Dačiću, oni su uspeli da se održe u sedlu i da budu na vrlo dobrom drugom mestu. Imamo dve demokratske stranke koje su jedno prošli cenzus i ostali su svi ispod cenzusa. Znači, ta treća činjenica ovih izbora je da su mnogi sad otišli, da kažem, promenila se politička scena, a ova jedan deo, znači ti što su ispod cenzusa, verovatno su se politički penzionisali. Da. Ne, možda svi, ali većina, sigurno, evo to i Mlađan Dinkić priznao i Vojislav Koštunica se danas povukao. Mislim da sve ukupno jeste to prilično neočekavan toliki broj ispod cenzusa, ali negde su već istraživanja govorila i za Dinkića i za LDP, doduše nisu za DSS, tu su omašila, davali su im iznad cenzusa, ali mislim da su to nekako, iako su to različiti slučajevi, ali šta objedinjuje sve te koji su negde ispod cenzusa, nekako nisu bili u nekako u skladu sa nekim promenama, trendovima u javnosti, u društvu, nekako ostali su negde u nekoj prošlosti. Neko je ostao u 2008. neko 90. neko 2000. i nekoj. Znači, jednostavno nisu pratili promene i pozivali se više na prošlost. Recimo, kampanja DS-a, Demokratija na staroj adresi, to nekako aludira na neke prošle uspehe i to. Ali ljudi ne glasuju zato što ste vi nešto bili u prošlosti, nego glasuju za nešto što vi nudite, što predstavljate, što nešto sa čim se namećete kao neka nova nada, alternativa, da kažem, društvo, da vodite društvo u nekom pravcu. I to je uspeo SNS, delimično je SPS, ostali nisu, iako su ove dve, da kažemo, demokratske stranke prošle cenzus, oni su jedva prošle cenzus, mogli su i one da budu ispod cenzusa, tako da bi imali, da se to desilo, imali bi dve liste parlamentarne u Skupštini. Osim manjina, naravno, koje ne računamo kao ozbiljne političke aktere sa većim procentom učešća, da kažem, u parlamentarnom životu. Zašto su te još, možemo reći, stranke ispod cenzusa propale? Kampanje su bile prilično nekako one definisane, neubedljive. Nisu uspjele pre izbora da naprave neke blokove. Pred same izbore, ne znam, Tadić napušta DS, što torpeduje DS. Tako, znači, bilo je tu raznih pojedinačnih događaja koji su napravili čitavu konfuziju u tom opozicionom bloku, i u građanskom i u nekom nacionalnom, patriotskom. Tako da su oba nekako dobrim delom potonula, s tim da je DS ipak uspeo da ispliva. Ali to ne nudi neku perspektivu ako ste na pet nešto i jedva ste preživjeli ovaj sad izborni turnus, ne znači da ćete sledeći. Da. Eto, toliko. Zahvaljujem, gospodine Radun, na veoma iscrpnoj i kvalitetnoj analizi. Doktore Petroviću, čuli ste moje pitanje, to jest pitanja, čuli ste odgovor gospodina Raduna i očekujemo vaš doprinos. Pa, znači šta, ja sad ovo što ću, to ću reći, je stvarno moje viđenje, ali ja sam siguran da je ono dosta originalno, dakle da mali broj ljudi bi dao ovakvu analizu. Mislim da je ona povezana sa nekim suštinskim stvarima, znate, jer kad posmatrate stvari, recimo, u političkim naukama, imate subjekte na političkoj sceni, imate njihove ciljeve, imate sredstva i tako dalje, ajde, to su sad neki metodi. Dakle, ovde u našoj zemlji još uvek je vrlo dominantan strani faktor koji zemlju drži pod velikim pritiskom. Dakle, dominacija u medijima, dominacija vrlo, vrlo duboko to ide, znate. Sad, ono što je specifično, uglavnom preteže taj faktor koji nije naklonjen srpskom elementu. I za njih nije važno toliko personalna rešenja, da li je Pera, Mika i tako da. Važno je da se te stvari odvijaju, koje njima odgovaraju. Oni su, naravno, američka politika je vrlo dobro predvidela, ne kažem u afirmativnom smislu, ali dobro u okviru tih njihovih ciljeva koje imaju, da će pre ili kasnije doći do sukoba sa Rusijom. I to se upravo, ovo je ključna bitka. Pazite, ovo sve do sada je bilo manje važno, ovo je ključna bitka za Ukrajinu. Mi su u tom slučaju računali već davno, odavno, jeli?
još za vreme Tita, mislim, neko misli da se šalim, ali zaista to tako ide, da bi srpski faktor kao tradicionalno na Balkanu, ovaj, ne samo on, ali on iznad svega, nakonjene široke mase ruskom elementu, da bi on trebao da se destruiše. I to se radi sistematski u zadnjih nekoliko decenija, pod Titom i posle toga. Setimo se kada je Milošević krenuo za one pokrajine, kakva je to satanizacija bio, koliko je to bilo uigrano, spremno. Samo opet možda vidimo po slučaju Ukrajine, potpuno različite aršine, ali svi se svode u to da se gura ta geopolitička opcija kontra Rusije. I njima je važno bilo, pošto se istrošile postoktobarske snage, tako da su uradile neverovatno dobre poteze za njih i katastrofalne za naš narod i državu. Uzmimo u ekonomskoj sferi, taj Dinkić, on bi trebao dobije medalje tamo, uništenje bankarskog sistema, vođenje neoliberalne ekonomije, tako da. On radi čovek svoj posao, istrošio se kredibilitet, sad treba ubaciti neistrošene elemente. Znači, vi prosto, kad bi držali pod pritiskom Hrvatsku, recimo, ne znam, neke socijaldemokratske snage bi izgubile vremenom kredibilitet. Zamislite da vi dođete u posjed da mogu Thompson ili Ante Gotovina da odrađuju stvari za vas, pa vi biste imali kapacitet veliki. Prema tome njima, šta je njima bitno ovde? Nastavak neoliberalne ekonomije, koja se ovde nesmetano radi 14 godina, koja potpuno destruiše naš prostor, to se nastavlja da radi Krstić. Oni su ga izvukli šešira. Krstić nije bitan, ali je bitan politički lider koji će reći to može. I oni su našli ovde političkog lidera koji kaže to može, znate. Zakon o radu koji je sad povučen iz taktičkih razloga, koji faktički građane pretvara u robove. Jer pazite, suština te politike je da je ona antidemokratska. Dakle, da ona želi nešto da nametne što ogromnoj većini građana Srbije ne odgovara. Ne odgovara im takav zakon o radu, ne odgovara im neoliberalna ekonomija, ne odgovara im prodaja Kosova do kraja, ne odgovara im recimo po svaku cenu u Evropsku uniju, a bez uslova da imamo neku debatu. Recimo da možemo da debatujemo, davamo razloge za i protiv. Toga nema. Blokada medija i tako dalje. I u tom slučaju se pribegava različitim prevarama. Samo da završim. Dakle, njima je dakle bitne te sledeće stvari. Dakle, ka Evropskoj uniji po svaku cenu, što je to jedna sintagma za dalje kopnjenje srpskog faktora. Da ne idemo ono prodaja naše zemlje i sve što je vezano za to. I njima je potreban čovjek koji će to da odradi. On će posle toga, ko zna šta će biti sa njim. Njih se to ne tiče. Oni će naći novog čoveka. Dakle, znači, neoliberalna ekonomija, dalje rastakanje po pitanju Kosova za sva vremena, jer ako je jasno da oni će tražiti i priznanje Kosova, a vi kažete mi idemo ka Evropskoj uniji. To je u stvari jedan, to je jedan. To znači, mi ćemo to priznati i zato služe i ti mediji da se to, da se to umekša, da to bude prigušivač i tako dalje. Zato je neophodna ta okupacija medija koja je faktički nasljeđena od posle 2000. godine. To je čitava infrastruktura. I vi morate da imate neku žvaku. Znači, mora da bude neki ventil. Da, razumete, kad je bila Nedićeva Srbija, onda su oni imali, ne znam, zbrinjavanje izbeglice iz Hrvatske, čišćenje ruševina, obračun sa masonerijom i tako dalje. Morate imati neki ventil. To je ovde borba protiv kriminala. Jer ne smete neke stvari bitno da menjate. Ne smete da dirate glavne elemente razaranja Srbije, a to je svakog trenutka ta neoliberalna ekonomija koja se nastavlja i dalje nesmetano i sve ono što sam ovde nadao. I u tom slučaju je kao, usudio bi se sad nešto da kažem jer mi to palo na pamet, ali zaista ne bih želao nikog da uredim. Kad sam bio jako mali i pri kraju Titovog života, Tito se pojavljuje već kao doajen nad doajenima, legenda nad legendama i drži onu pušku u lovu, a on hajka sa svih strana i izvozi divljač, ne znam koliko izvozi medveda, svinja i on opao iz one puške i ono se sve sruši i tako počinje dnevnik. Sve je namešteno da Vučić sad pobedi na izborima. Prvo slično kao što je Tadić u januaru, februaru, brže, bolje, 2008. su organizovani predsjednički izbori, jer već 17. februara je priznato Kosovo i on im je dao taj zamajac, imamo aferu Wikileaks i tako dalje. E sad, zašto Vučić? On čovjek ima taj nacionalistički pedigre od ranije, ne možda kod mene ili kod vas, koji smo stručnjaci, koji prilike znamo koliko ima sati, već kod običnih građana. I to kopni vremenom, sa svakim potezom, ali dok to iskopni u ovakve medije, ne znam šta će ostati od nas umeđu vremenu. Dakle, on je spreman faktički da potpuno preuzme tu politiku. Mi smo videli ove dve godine praktično od briselskog parafa do aminovanja potpisa Borka Stefanovića do Krstićeve i zabiranja predloženog taktički politika
učenog zakona o radu, stalno ponavljanja da idemo ka Evropskoj uniji, pitanje života i smrti bez obzira na okolnosti i tako dalje i tako dalje, blokada medija koja je ostala faktički uz minimalne neke ovo, to je faktički ostalo možda čak jače nego inače, tako da ja mislim da je sve ovo organizovano da bi on dobio taj mandat kao dugi napad u košarci i sad može da igra. Samo još jedno, koliko se to igralo neverovatno taktički u čitavom tom okupacionom aparatu u Srbiji, može da posluži sledeći faktor. Pošto ova vlada naravno ne može da daje rezultate u svu medijsku šminku, onda je stalno trebalo dopingovati građane nekim novim početkom. Pa je tako bila pre ne znam koliko meseci rekonstrukcija vlade, što su ništa nije suštinski dala. Treba da se javi kod građana pomisao da eto neki novi početak, nešto se novo desilo, sve kreće od početka. Pa smo sad imali nove izbore, faktički, razumete. Samo da dovršim, ovo je jako važno da razumemo zašto su ovakvi rezultati izbora u stvari produkt mnogo čega. Jasno je da sa takvim odstupanjem, po ovim ključnim elementima, nisu mogli da cure glasovi ka Čedi Jovanoviću, Demokratskoj stranci, LDP-u, već samo ka patriotskoj opciji koja je suštinski kritičar ovde. I ovde je došlo do takvog kursusa u patriotskoj opciji. Da sam ja napisao, imao sam 4 ona teksta opozicija kakva Srbiji treba, koji su izlazili na novom standardu, onda su to svi prihvacali od Fonda strateške kulture, Srbin info i tako dalje. Kad je izašao taj četvrti nastavak, on je bio 17. februara 5 sati na sajtu novog standarda, dobio, ne znam, 50-60 komentara i onda se oboren je sajt novog standarda, nije se dizao 10 dana i taj tekst nikada više nije ugledao svetlost dana. Ali šta sam ja tu napisao? On stoji na mom blogu, na Vidovdanu. Stoji sledeće, da je pregrupisavanje patriotskog bloka tako izvršeno da Vučić i Amerikanci, nezavisno jedan od drugog, a možda i zajedno, mogu da budu prezadovoljni i da su sad svi poslovi završeni. Dakle, patriotski blok je tako izašao nejedinstveno i podeljeno u 5-6-7 kolona, da to međusobno je potpuno isključivalo da neko može da pređe cenzus uz ovakvu blokadu medija, uz takav odnos snaga i tako da. Dakle, da je bilo drugčija preraspodela, o tome možemo kasnije govoriti. Nije bilo opasnost, to je podela na plave i crvene. Dakle, prosto Tadić, Čeda Jovanović i Dinkić ne osporavaju ni neoliberalnu ekonomiju, ni briselski parav, ni ovaj idenje ka Evropskoj uniji i tako dalje. To može samo patriotski blok koji čine DSS, Dveri, radikali i još neke druge grupacije. Pošto su oni izašli potpuno razbijeni, čak su Dveri u posljednjem trenutku, što je malo poznato javnosti, raspustili jednu vrlo snažnu koaliciju za naše prilike. Dakle, to je bilo i intelektualaca i organizacija svega. Faktički su izašli goloruki na bunkire i mogao se predvidjeti epilog. Dakle, da rezimiram, Vučić je dobio dugi napad, on se može da igra 4 godine, on sad može da radi šta hoće, a ja bih teo da se ogradim. Gospodin Vučić nije jednostavna ličnost. On je bio 17-18 godina vrlo vatren, mnogo vatreniji nego što smo nastrojica ovde nacionalista i zaista ovakav jedan spektakularan prelaz u ovom pravcu je, ne verujem da je u njegove strukture ličnosti do kraja završen i ne bi se složio sa gospodinom Prokićem koji je preključe rekao na Studiju B da je Vučić nepovratno otišao u te vode. Ja mislim da to nije do kraja gotovo. Tako da mislim i ovo što se dešava u Ukrajini, dalji geopolitički zapleti će moći uticati da svi mi zajedno da se nešto izdesuje, ali rezimiram, najveća opasnost preti od promene Ustava. Jer se ovako... Gospodine Petroviću, moramo sad stati da bismo prešli na druga pitanja. Gospodine Radon, mnogo je pitanja pokrenuto, ali vas molim da ne zaboravite u svom obraćanju na ovo važno pitanje činjenice da je ovo skupština bez desnice, ma šta neko misli o njoj, ali u skupštini desnice nema. To je gotovo nepoznata činjenica u Evropi, ukoliko naprednjake ne smatramo desnicom. Što bi se složio sa gospodinom Petrovićem je da jeste Srbija pod velikim presingom, pritiskom, kontrolom, da kažem, dominacijom Zapada i da mnoge stvari ovde ne mogu da se dese bez njihovog, da kažem, blagoslova. Jednom sam bio u emisiji sa gospodinom Dačićem i kad je on, njegova bila prava emisija posle dobijanja pozicije premijera, i onda mu je Bujošević otprilike rekao da su njegovo mesto premijera i njegovu sad tu vladu formirali Amerikanci.
sam krenuo Bujošević i rekao, pa i sve prethodne su formirali Amerikanci. Šta mislite, da sam ja mogao da podržim Koštunicu kao manjinski igrač indirektno bez zelenog svetla Sjedinjenih Američkih Država? Onda je Bujošević ućutao. Onda sam ja uhvatio tu nit i rekao sam da to jeste sve tačno i da je to poznato, iako se ne govori u medijima, mediji to zaobilaze, tu temu, kao rizičnu, kao tabu temu, ne možete napraviti karijeru s tom temom, gospodin da. Petrović to dobro zna. I u Ćirilici mislim da ti je i rekao to, da ako tako budeš pričao da nećeš napraviti karijeru. Ali šalu na stranu, ili ako ovo šala, znači, postoji taj nivo dominacije, ali nismo mi jedina država koja dominira, da kažem, taj anglosaksonski ili briselski politički faktor, slično i drugim državama u ovom regionu. I pa čak i jedna Nemačka je pod velikim uticajem Sjedinjenih Američkih Država, ima vojne baze i deo je NATO, a nema ni ona potpuno, nema samostalnu spoljnu politiku. Znači, neke velike države koje su u okviru euroatlantskih, da kažem, struktura, imaju vrlo, vrlo ograničen suverenitet, naravno u spoljnoj politici. E onda šta očekiva za jednu malu, siromašnu, prezaduženu Srbiju. Ali ono čemu želim da govorim je da i pored tog presinga, mislim da nije baš sve definisano i nije sve predvidljivo i nije sve, da kažem, režirano. Mislim da zaista na ovim izborima Vučić nije imao opoziciju. I mislim da uzmemo raspad Demokratske stranke, Patriota, raspad Patriota, nepostojanje neke ideje koja bi bila njemu alternativa. Recimo, ono što ste vi rekli, da kako mogu ovdje da budu opozicija kada oni govore da Evropa je naš, da kažem, put i da nemamo tu neku alternativu. Sa druge strane, Patrioti nisu formulisali alternativu, ne samo, nije stvar samo ujedinjavanja formalno. Vi možete da nagumilate neke stranke i pokrete, nego jedne ideje koje će ljudi da prihvate. Ako vi, recimo, po meni, ja sam to i pisao o tome da je to vrlo neka blaga, drugarska kritika DSS-a, da ako vi imate samo ono ne, nećemo u Evropsku uniju, nećemo u NATO, nećemo briselski sporazum, ali šta je ono šta hoćete? To da, mogu da, sebi da priuštite, nas trojice možemo to sebi da priuštimo i da kritikujemo nešto. Da. Ali ako se mi kandidujemo u nekom političkom procesu i kandidujemo sebe, svoje ideje, svoje programe, mi moramo da ponudimo neko rešenje. Dobro, niste za Evropsku uniju, ali i neko rešenje koje će ljudi da prihvate. I koje se bude tako realno ili prihvatljivo ili privlačno. Da. To je jednostavno patriotska opcija. Čak i da se ujedinila, možda bi prebacila cenzus, ali ne bi bila onaj odlučujući faktor. Opet bi se formirala vlada, ne znam, slažem se. Vučić, Dačić, sad ili bez Tadića. Znači, prebacili bili bi 6% i bili bi možda ukras u parlamentu i možda bi se govorilo, evo, imamo i patriote. I slažem se s tim da deluje režirano to kako se to te, da kažem, patriotske, možda neko pod navodicima da kaže, patriote nisu uspjele nikako ujediniti, a bili su svesni da barem Dveri i radikali da ne mogu preći cenzus. To su sva istraživanja govorila, znači nijedno nije govorilo drugačije. To nije neka bila tajna. Za DSS, kažem, nije se znalo, ali moglo je da se pretpostavi da su u nekoj rizičnoj zoni na cenzusu i da bi prostim nekim ujedinjavanjem, mehaničkim ujedinjavanjem, čak i bez nekog programa nekako uspeli da prežive. Ali to ne bi promenilo Srbiju. Mislim, ne bi bilo možda kao u tom smislu nekako hegelovski bi rekao, sve što propadne nekako bilo je zrelo da propadne. Da. Jednostavno niste pokazali dovoljno nivo ozbiljnosti, niste definisali ideju, program, nešto što je privlačno. I sad, to je problem. Jer vi imate euroatlantske integracije koje su zapravo neka vrsta širenja Evropske unije na ove prostore i podvrgavanja u svojoj kontroli, znači Brisel širi neku svoju dominaciju, vlast, uticaj na ove prostore. I kad neko kaže Evropa nema alternativu, na neki način to jeste istina, zato što nije formulisana alternativa jasna, privlačna,
definisana. Ipak, recimo, na primjer, Dveriš krenuli sa evroazijskim integracijama, mislim da se tim prilično rano i još ne definisano. Evroazijska unija još nije startovala, ni u Moskvi nije baš jasno ko će tu sad sve da uđe. Evo, sa Ukrajini je potpuno haotično stanje. Znači, ako u evroazijskim integracijama nema Ukrajine, znaš, sve malo ipak daleko je Srbija. Sad, realno govoreći, znači, bez toga da pravimo neku propagandu za ili protiv, nego da pokušamo realno sagledati šta. Možda ona bude za 5 godina alternativa, ali za sad je to prilično rano reći u kom će se pravcu razvijati. I onda kad neko krene sa takvom političkom pričom, ono deluje suviše radikalno i sužava biračko telo. Vi, iako su neke Dveri možda mogle da pređu cenzus, one su sa takvim nekako, recimo, treba ukinuti pokrajinu Vojvodine. Mislim, to nije realno. Nijedna politička snaga u parlamentu, pa čak ni van parlamenta, ove koje su bile, nisu za to. Većina političke elite nije za to. Strani faktor to ne bi dopustio. Mislim, ima gomila razloga zašto je to nerealno. Da, to je nerealno. Vi možete to da ispalite i da onako u vazduh i da se to ljudima svidi kao neko puca na svadbi, pa kažu oni sad face, ali tako. Ali to jednostavno ne drži vodu dugoročno, ta priča. Mislim da i taj patriotski blok, znači ja sam još neke stvari dodirno, znači ne samo to ujedinjavanje, ali to bi se složio da oko tog ujedinjavanja, kako do tog nije došlo, nekako deluje kao neki scenarij. Mislim, da ne može neko da bude toliko glup, jel tako, da sad nas trojica znamo da pojedinačno ne možemo nešto, ali zajednički bi mogli nešto da uradimo. Da skupimo recimo neki novac, pa da kupimo nešto, zajednički možemo, a pojedinačno ne možemo. I onda je logično da bi smo se udružili ako želimo da dođemo do toga, jel tako? Da pređemo taj cenzus koji je, da kažem, postao nekako merilo sad srpske politike i u pozitivnom i negativnom smislu. To je to. Dobro, gospodo, pre nego što pređemo na druga pitanja, šta je u ovom trenutku najrealnije kada je o formiranju vlade reč, koji činioci će formirati? Evo sam kažem samo par rečenica. Izvolite. Da, oko ovo desne. Vidite, potpuno se slažem sa Branko. Ja sam u tom tekstu napisao još jednu stvar, i to posle dugog okojevanja, da sve tri te patriotske stranke, usudio sam se to da kažem, bez zve volje, jer sam ja evo birao za njih, isključio za njih, to su DSS, Dveri, Radikali, imaju, kako sam to nazvao, strukturalnu grešku. I to je nešto što je, DSS ima program, i tu se možda ne bih složio sa vama, mislim da u datim okolnostima... On je atraktivan, nije privlačan, u datim nije dobro ispromovisan. Neutralnost politička, da je to vrlo realno, jer sami ste rekli da je Eurazijska unija sada istračavanje. Međutim, šta je problem sa DSS? Da ja vidim sam strukturalnu grešku. Oni uopšte nemaju organizovanu rad na terenu. Da. Dakle, i to je kao kad imate usudio bi se da kažem male miševe u kući, imaju negde seljaci i neće da ih uništavaju, jer kaže, to je istina, kaže, onda dolaze pacovi neće da dođu da su male miševe. Nekome je trebalo, vlast, režim, strani faktor je tolerisao te tri stranke sa strukturalnom greškom. Oni imaju ozbiljne mane koje se vidi iz aviona. DSS je od 2000. godine rival sa Demokratskom strankom, sa odličnim programom, sa fenomenalnim stavovima, nema infrastrukturu na terenu, nema terenski rad. Ja sam o tome pisao, to je poznato, oni nemaju, imaju 10 ljudi, 20 ljudi izabere opštinski odbor jednom u 2 godine, nemaju rešenja statutarna, da su predsjednici mesnih odbora automatski članovi opštinskog odbora. Na taj način vi razvijate mesne odbore. Šta će oni da rade tamo kad ovo nije? Nemaju rešenje da su predsjednici iz saveta na nivou opština opštinskih odbora, da su automatski članovi opštinskih odbora. Pazite, tu imate sudar, intelektualci, stručnjaci i ljudi koji su koji rade tu, često nisu stručnjaci ovo ono. Onda oni potiskuju stručnjake, to je katastrofa za stranku. I vi kad imate vertikalnu, a to imaju sve stranke sem DSS, znači oni imaju, a neverovatno, pazite, to tako stoje. Znači kao da je neko napravio, ja se izvinjavam što to kažem posle toliko godina, da. Jer imali ste DSS, DS, ulaze u Quinč. DSS gde god vidi ljude, dođite, koktele za mlade, žurke, dođite kod nas, najliberalnije učlanjavanje. SNS ima najliberalnije učlanjavanje. Vi u SNS-u da dođete na sastanak, vi morate da donesete 5, 10, 15 ljudi da ste učlanili. Vi u DSS-u malte ne morate da potpaćujete da bi ušli unutra. Kao da je to zatvoreno društvo. I to ne može da da rezultat. Apsolutno. Znači oni, mislim da ne pričamo da. Znači to je sistem koji ima strukturalnu grešku. Šta je sa Dverima i Radikalima? Radikali su imali dobar sistem ranije, ali su uzdrmani razbijanje stranke. Oni se tu nisu povratili i dosta su rigidno reagovali.
Kuli, iako oni imaju ta neka rešenja koja nisu sporna statutarno. Dveri faktički su imali šansu, oni su krenuli sa tim objedinjavanjem, međutim Dveri isto imaju s aspekta demokratije 21. veka neverovatne greške, oni nemaju nikakvi izborni sistem u stranci. Znam, pa to je nadrealno... Od prilike kao i da se slično. Ne. Problem, sve stranke, bakar de jure, imaju izborni sistem. Vi glasate za nekog. U Dverima ne postoji... ja to nisam znao do decembra ove godine kada sam saznao to. Oni nemaju... Tamo se ne glasa ni za koga, ni za kom nivou. Imate starošinstvo, valjda, od 7 članova, a ovi ostali, vi verovatno to znate, ovi ostali ne mogu da glasaju. Znači, prosto ovi kao da su plave krvi i oni su nedodirljivi. A pa ste, to nemate nigde na svetu, su da postoji izborni sistem, pa smenite nekoga i tako. Imate barem formalno, ne znam, u radikalima sam čuo samo za, ali imaš formalno glasanje 90-ih. Tako da kad se sve sabere sa takvim, i možda da kažem, Dveri su uspele da objedine značajne snage u 7 meseci objedinjavanja. Oni su i na voždu. Ja ću nabrojati koje su to bile snage. Možda našim gledalcima to ne znači mnogo, ali to su bili ipak neki ljudi, neke organizacije. Tu je bio Udruženje ratnih vojnih veterana Srbije, legitimno. Dakle, samo jedno. Ima nekoliko desetina hiljada članova. Oni su ulazili u promenat preko SPS-a na čelu sa gospodinom Željkom Vasiljevićem, koji je bio državni sekretar ranije u vladi sa time. Tu je onda Udruženje ratnih vojnih invalida. Onda svi krajišni na čelu sa Rajkom Ležajićem i infrastrukturom koja je u Senci, vlada i tako dalje, ovi izbeglice, krajišnici, odande su bili uz njih. Onda je bio Mirko Jović, koji je vrlo sposoban za tu infrastrukturu, da ne kaže da on organizuje prvu opozicijnu stranku 89. sa Šešeljem i Draškovićem, ogromno iskustvo za taj rad. Onda je Kršljanin i Petronijević, antigubalistički deo SPS-a. Pa onda imali ste tu profesora Komazeca, pa ste imali Danu Grujičić, profesora medicinskog fakulteta, bivše predsjedničkog kandidata, njenu stranku Zdravu Srbiju, ona je profesor medicinskog fakulteta i hirurg, tu ima više profesora medicine. Pazite, i onda tu su bili posebno se pregovarao, pored ove grupacije, tu je bio i Vojislav Milošević, neformalno, onda su bili Antonić i Vukadinović u pregovorima za tu koaliciju sa Dverima, sa NSPM-om, i bio je Pelević i Zavetnici i nosilac liste Srbin sa severa Kosova i Dveri. Propalo, To je propalo, da kažemo na rečenici. Ja sam bio upućen sa ovom grupom, ljudi bio tu povezan i tako dalje. Zapelo je bilo nešto sa ovim Pelevićem, ali on je bilateralno pregovarao sa Dverima. Dobro, i onda, gospode, da se ne zadržavamo previše, ovo nije zanimljivo gledalcima. Pa ne znam koliko nije zanimljivo. Jeste, verujte mi, doktore Petroviću, ovo su marginalne stvari, Pelević. A nisam siguran, jer ta koalicija da je ostala... Dobro, ali ne možemo previše vremena. Dobro. Odgovorite mi na pitanje o tome ko će formirati vladu i koji su njeni smerovi, to su krucijalni. Nisam ja vračara da to mogu da kažem. Mogu da kažem šta je bilo i da gledalci čuju zašto je ova koalicija izašla tako kao bosonogi na bunkere, jer je to vrlo interesantno. Jeste, verujte mi, to je jedna od 19 lista. Ako je sad posvetimo 10 minuta, ode nam cijela emisija na to. Ja sam 6-7 minuta sad govorio koliko je Branko, ali dobro, nema veze. Ne, možete i više od Branka, ali da se ne posvetimo Peleviću i Zavetnicima. Previše. Da, ja sam rekao da oni nisu bitniji, ali su Dveri, dakle, kad je zapravo tu sve ove ljude otkačili i sami izašli na izbore, na zaprepašćenje čitave ove grupe koja ostala van izbora. To je to. Dobro. Zašto su oni to uradili, ne znam. Znači, to je činjenica. Mislim, to javnost ne zna, ali eto da zna. Evo, sad je saznala. Sad je saznala, to je suština. Kao neku pouku svega da... Ja ne znam, to bi oni morali da kažu. Ne govorim sad samo o Dverima, nego generalno na toj, pa čak i na građanskoj sceni, nije bilo neke mudrosti da se objedine više stranaka i da kažem, naprave jedan zajednički nastup i da prođu cenzus. To je patriotskoj sceni. SNS ima infrastrukturu, SNS ima stotine hiljada članova i on može da se nosi. Kaže se onoj rečenici oko vlade, izvinjam se što sve koji nisam gatar, to je jako teško pitanje, mnogo je lakše govoriti šta je bilo. Što se tiče vlade, znači SNS može da bira. Da li će on formirati samostalnu vladu ili će podeliti odgovornost, ako bi formirao takozvanu veliku koaliciju, uzmimo izraze iz Nemačke, da je velika koalicija demokršćani i socijaldemokrate. Dobro, velika je sa dve velike strane. SNS i SPS. Ovdje imamo veliku i neke manje. Pa SPS je dosta snažan i ova leva koalicija. Da, ali nisu ravnopravni. Ne, to je jasno da SNS ima više mandata nego sve druge stranke zajedno, ali druga po snazi je SPS. I to bi realno bila baš velika
nekakve koalicije, jer oni zajedno imaju, ispravite me, 200 od 250, pazite, to je koalicija. Preko 200. Preko 200. Preko 200, da. Eto. Ako 200, bi to bila 200. Koalicija, to bi bila repriza prethodne vlade, jel? Da. Manje više. Ako bi se oni opredelili da samostalno formiraju vladu sa nekim beznačajnim strankama po par ljudi, to bi bilo da oni preuzimaju potpunu odgovornost, možda bi oni to trebali da urade, i postoji po meni hipotetička mogućnost da oni to urade sa Tadićem, a ne sa Đilasom. Pretpostavljam da neće sa Đilasom, da ne objašnjavam, zbog rivalstva, čini mi se, između SNS-a i Đilasove stranke i tako dalje. Ja mislim da bi, ali mislim da bi bilo dobro za Srbiju, to je moje skromno mišljenje, da se formira koalicija SNS-SPS. Zahvaljujem, doktore Petroviću. Gospodine Radun, što kaže doktor Petrović, nismo vračare, ali, da, ali neke naznake možda to postoje. To čemu je gospodin Petrović pričao, to je otprilike neki sad nivo razmišljanja. Da, SNS može sam, to je jasno svima, kogod se razume malo u matematiku ili tako, vidi, da imaju više nego dovoljno. Ali mislim da oni ne žele samostalno, da će probati da naprave jedan širu jednu političku priču. Mislim da je na prvom mestu SPS kao prvi kandidat, ali sad menjuju se odnosi. Znači, to nije kopija prethodne vlade, znači, nije sad samo stvar pitanje premijera, nego ključnih ministarstava. Mislim da SPS će izgubiti, znači, ako uđe u takvu vladu, neka vrlo važna mesta, i čak i ako dobije neka ministarstva, neće imati ono, da kažem, feudalno pravo kao do sada. Ipak tu sad jedan dominantan faktor SNS, i oni će biti uključeni u onoj meri koliko, da kažem, Aleksandar Vučić, on diktira uslove, jednostavno, ako može bez nekoga, on onda i diktira uslove, zašto bi on sad dao neka bitna i ključna ministarstva SPS-u. Ali mislim da iz onog što smo mogli da čujemo od Vučića u medijima, da on želi da tu napravi jednu širu priču, jedan, da kažem, neku širu vladu sa širom podrškom, jer se očekuju velike turbulencije, kriza budžeta, problemi sa vraćanjem dugova, MMF-ovi zahtjevi, rezanju troškova javnog sektora, smanjivanje prihoda, plata, svega. Znači, dosta imamo tu nekih zahteva, mi smo uslovljeni, jednostavno, kad nekom dugujete mnogo para, onda on od vas traži i neke stvari koje vama nisu, koje vi možda ne želite, ili nisu dobre, ili nisu korisne, ili nisu prijatne, ali mislim da će se ići u tom pravcu sa jednim ili sa možda čak i dva koalicijna partnera, ali oni će biti u, da kažem, nekoj meri prilično usko, da kažem, neće imati neki veliki prostor vlada, to će biti vlada sa i bez njih, to je Vučićeva vlada. Mislim, jednostavno, jasno. Ovo je sad... A kako komentarišete hapšenje gospodina Šarića i izjavu, čini mi se, aktualnog predsjednika Skupštine da će to hapšenje i ceo proces imati i političke implikacije? Tako hapšenje uvijek ima političke implikacije, ono zanimljivo što je posle izbora, neki su očekivali da će biti pre izbora, da bude neki izborni adut ove vlasti ili pre svega SNS-a. Mislim da je dobro što je posle izbora, da ne bude deo kampanje predizborne. Što se tiče tog narkokartela Šarićevog, on jeste imao mnogo političkih linkova i veza sa različitim strankama, ne samo sa nekim koje su se spominjale u igri, da ne znam, SPS sa Tadićevim kabinetom, sa ljudima, s kim, ima jedan nivo s kim se on sve viđao, to je vrlo širok krug ljudi. Znači, on je upumpao u Srbiju, on je najveći, da kažem, bio strani investitor, ako je stranac, ako ne znam kako se tretira, novac dolazi sa strane, tako? I taj novac, naravno, ako se, ne znam, ako je on kupio gomilu firme u Vojvodini, to nije moglo ići mimo vlasti u pokrajini i mimo vlasti na Republici. To nije mogu ići mimo Pajtića, mimo Tadića tada, mimo ne znam, mislim, malo, možda su najpravedni prema Dačiću, ispalo je da je Dačić najviše umešan, a on je, mislim da je onako prilično iskreno rekao, pa dobro, ako sam se i vidio sa njima, neki su radili, pa se mnogo ni ne spominje. Ovdje kažem da je Šarić i njegov klan su upumpali
više milijardi dolara ili evra u privredni život, u investicije, u stanogradnju, u kupovinu firmi, hotela, preduzeća, svega i svačega. I da je to, naravno, poveliki je spisak političara koji je imao korist od toga. I mislim da kad bi imali čitav spisak, da bi se iznenadili, da je to iz vrlo većeg, mnogo većeg broja, da kažem, političar u igri i veći broj stranaka nego što se misli. E sad je pitanje samo koliko će Šarić, u kom će pravcu da ide, kako će to biti, da kažem, ko će biti pomenut ili oštećen njegovim iskazom u istrazi i posle na sudu. Može to da utiče, znači, na politički život, na formiranje vlade. U kom smislu? Vučić sam može, naravno, rekli smo, da formira vladu, tako da mu to i nije nešto naročito potrebno, ali očigledno da se boje sad neki političari Šarićevog iskaza, zato što to može bude nečiji kraj karijere političke. Zahvaljujem, doktore Petroviću, hapšenje Šarića i političke implikacije. Pa, zato što ja se ne razumem najbolje u taj kriminal, ali već sam rekao da mi se čini da je to jedan od ventila o kojem se dosta priča, ali mislim, prosto ne bavim se, nisam siguran baš da se tu pisao neselektivno tome. Znači, nekako i dalje mislim da je ovde se utiče na javno mnjenje i da se to javno mnjenje prosto opčinjava. Nekako primetio sam ono kad je bilo za briselski paraf da se prihvati, to je u stvari antiustavno i de jure i de facto bilo, da je tada Mišković uhapšen. Onda sam primetio kada je gospodin Krstimir Pantić podneo ostavku, što je neverovatan debakl. Pazite, vi izlazite i tvrdite da je briselski paraf u interesu Srbije i onda vaš čovek koji je lider SNS za Severno Kosovo i bivši sad tadašnji gradonačelnik daje ostavku i kaže ovo je protivzakonito. U roku od 24 časa smo imali na svim kanalima da su otkrivene ćurugline ubice. Mislim, pazi, što je senzacionalno, ali nekako mi je koincidencija. Kažem, ja se ne bavim kriminalom, ne znam, nekad pročitam neke tu žutu štampu, ne znam, tabloid ili nešto, prosto ne razumem, ne pratim te tokove, ima ljudi koji se jako dobro razumeju, te tokove prate. I na kraju mi sve to čini nekako da je to skretanje tim senzacijama, inače u našem društvu, da se mi ne bavimo suštinskim stvarima. I da kažem u jednoj rečenici, nisam ja mislio da je, ne znam, opozicija, ta patriotska, gde su jedino mogli da cure glasovi SNS i SPS za sve ono što su trebali da rade i su obećali da će raditi za ove dve godine. Jednostavno, tu nema ozbiljnih stručnjaka, ozbiljnog programa, jednog kulturnog evropskog ponašanja i kritike Evrope. Znači, ja kad sam kritikuo ove grupacije, znate šta, znači, za DSS sve besprekorno, nema rada na terenu. Dveri nemaju suštinu, nemaju program, nemaju intelektualci. Kad su najzadobili, posle 7 meseci napornog rada, oni su to, izvinite, šutnuli u jednom trenutku, što je ostalo promaklo javnosti. E, onda, nisu prešli cenzus. I jasno je da su oni zadržali te ljude da bi 99% prešli cenzus. Dakle, to je nadrealno čudno. I imamo radikale koji su nekad bili jaka stranka, doživali su taj Brodovom i čini mi se da i oni greše, jer pazite, ja da sam slučajno komandant radikala, kao profesionalni čovjek, ja bih gledao baš da umekšam taj neki odijum javnosti da su tu ekstremisti, ovo, ono. Oni uzimaju čoveka koji, ja ne mislim, ja sam njega upoznao, on je sasvim okej momak, ali je on ipak bio, ne znam, u nekom pritvoru, Mladen Obradović i tako. Znači, oni kao da se trude, čitava ta grupa, da kažu, okej, čini mi se, kao da daju poruku, režim je loš, on je grešio, ali kakva je ova patriotska opozicija, mi ćemo glasati i dalje za SPS i SNS. Tako da nisu iskoristili tu mogućnost već dve godine. I ja mislim, ovdje završio bi sa time, da ovi ljudi koje sam spomenuo, pa si, ako su ovo profesori medicinskog fakulteta, najveći živi ekonomista, čovjek koji je organizovao prvu opozicijnu stranku, koji imaju neko životno iskustvo, ako bi se oni skupili i dali akcije na trenom lepom imidžu,
dođu i na kvalitetnom programu. E, to bi onda bila neka ozbiljna opozicija. Ja verujem da sada isto tako DSS i sa tim bi završio, ukoliko bi išao na rad na terenu sa tako dobrim programom, sa tako kvalitetnim ljudima i sa spremnošću za udruživanje, bi mogao da napravi odličan rezultat. Ali to je prošlost. A, govorimo o budućnosti. Da bi mogao, eventualno. Ali ja mislim da neće više imati šansu. Vidjet ćemo. Ja sam dao neke uslove. Pa, gospodo, za razliku od ovih drugih, DSS ipak daje znake života, je u prestonici dobio preko 6% i Aleksandar Popović, koji je ipak mlađi čovek i profesor univerziteta, viši sportista, možda ima neku perspektivu u budućnosti. No, vidjet ćemo, ali mislim, napuštanjem Koštunice, znači vođstva, mislim, ne znam da li oni imaju ličnost tog formata koja može da, tako je on personalizovao tu politiku. Da, slaže se s tim. On jeste u godinama i već je bio ono prirodno negde biološki, već video se to neki kraj karijere, ali jednostavno nije ostavio naslednika, nema nekog čoveka koji je nekoliko godina u njegovoj senci gradio neki imidž. Recimo, neke stranke jednostavno imaju nekoliko ključnih ljudi i ovde ne znam, ne vidim nekog ko bi mogao da bude dostojan naslednika. Znači, vi ste govorili o programu, o radu na terenu, ali imate i ličnosti koja je bitna, koja personalizuje. Ako je on, da kažem, elokventan, dobro nastupa, pobudi neke emocije kod ljudi, ima neku hrabrost, ličnu neku harizmu, kako god, to je malo ovako mistična stvar, ta obeleže ličnosti, a ne može se baš matematički sve to proračunati, ali jednostavno, bez tog ne možete imati uspeh političkog. Recimo, to je falilo isto Dverima, neki lider, neko ko personalizuje. Pa imao su Dveri, Boško Obradović je ostalo, ali on nije recimo, nisu mnogo intelektualci, nisu moj program, ali dobro. Da, ali recimo Boško nije profilisan tako, on njega nisu gurali, nego on je bio jedan prvi među jednakima, recimo, tako je bio profilisan. Dveri su kao porodica, pa kao neki klan koji zapravo samo Dveri su na prvom mjestu, a posle su te ličnosti. Mislim da to nije dobar pristup. Ljudi hoće da vide ličnost, kažu, ne znam, mislim da je dobra ono kampanja kad kažu, ne znam, lik Dačića i piše Dačić. Znači, to je njihov, da kažem, nešto sa čim idu na izbore. Njegova ličnost, on je premijer, on je, ne znam, šta, bio 90-ti, šta je bio posle toga. Lepo peva. Jeste, narodski čovek, govori jasno i to je bitno, da ne budete mnogo komplikovani, da govorite jasno, da imate neki stav, da imate neku emociju, da budete i duhoviti, i to je bitno. Da imate nekakve živosti, dinamike i nekako ljudi to prepoznaju i kažu, ne znam, sviđa mi se, često je iracionalan taj, da kažem, ljudski poriv da bude za nekoga. Možda malo šarma, malo pesme, igre, možda svašta utiče na neki, da kažemo, imidž. Nama je možda bilo tad nekad i smešno kad smo gledali Clintona kako svira na saksofon, ali sad gledajući Dačića vidimo da to zapravo ima nekog šarma, smisla, političkog, marketinškog. On je pogrešao svoj segment biračkog tela, gde se to uspešno pasira. Naravno, i to je zapravo sve vrlo proračunato. Apsolutno. Znači, ali to je opet jeste on. Znači, neko drugi ne bi mogao da glumi to, tu ulogu, da kažem, koja njemu... Recimo, malo čas pomenuti doktor Koštunica, sigurno ne bi... Da, i on ima uvek taj problem, što ima neku distancu u odnosu na javnost, na narod, na običnog čoveka, nekako profesorski, katedarski, DSS, uvek imao taj problem odnosa sa običnim svetom. Komunikacija je uvek bila nekako malo veštačka, malo birokratska, malo formalna, znaš, treba malo srca, malo emocija, malo strasti da ima u politici borbe, tako da mi sad smo možda otišli predaleko, ali onako i govoreći o svemu, te stranke koje su ispod cenzusa, one nekako nisu pokazale taj neki život, neku dinamiku, neku nametanje sebe kao neke alternative, nekako su više se potrošili u međusobnim sukobima, nadigravanjima, nadmudrivanjima, bez ideje da kažu mi nudimo to i to, mi smo ti, da kažem, pravi koji, eto, mogu nešto da urade u Srbiji, je li tako? Dobro, gospodo, pošto nam se približilo vreme za uključenje gledalaca, još jedna izuzetno važna tema, nažalost, trebalo bi posvetiti celu emisiju, večeras nemamo vremena, ali makar u osnovnim konturama. Koliko, 3 minute mogu da kažem? Pa možete i malo duže. E, dobro. A to je, naravno, Ukrajina i
celokupna geopolitička situacija u vezi sa tim. Vidite, to je ključ ključeva. Dakle, pazite, to je Rusiji nož pod grlom, znači to je prosto kazneni prostor gde oni nemaju manevra. To se radi pre svega u jugoistočnom delu Ukrajine. Jugoistočni deo, postoje zabune u javnosti. Da se pročitaju statistički podaci. Kaže, ima 20% Rusa u Ukrajini. Neko kaže, šta je to samo 20%? Međutim, ima 45%, dakle, još 25% stanovništva Ukrajine kojima je ruski maternji jezik, koji se formalno pitaju kao u Crnoj Gori. Otac se piše da je Srbin, deda je Jugosloven, sin je Crnogorac. A svi su jedna porodica. Dakle, i to onda to varira, znate. Tako da, faktički, imaju 45% stanovništva koji su vernici Ruske pravoslavne crkve i Ukrajinske pravoslavne crkve, Moskovske patrijaršije, i čime je maternji jezik i ruski, od čega se pola pišu da su Rusi, veliko Rusi pola da su Ukrajinci. A oni čine 80% tog primorskog dela, od ušća Dunava do ruske granice, to su administrativne oblasti Lugansk, Donjeck, Harkov, Zaporožnje, Dnepropetrovsk, Herson, Nikolajev, Odesa, Autonomna republika Krim i grad sa posebnim statusom Sevastopol. Tu je 80% rusko-jezičko stanovništvo većinsko. Kako je moguće, neko gleda kartu i kaže kako ovde Sumi na granici sa Rusijom, sa srcem centralnog regiona, a vamo na granici sa Rumunijom su Rusi većinski. U jednoj rečenici, kad su Rusi to zauzeli, to je bilo krimsko-tatarski kanal držao sa Turcima, ovo malo muslimana se razbežao, to je bilo malo Grka, Jermena, ovo ono, oni su naselili veliko Ruse iz centralnog regiona. Znači, vrlo, ovo je primer, država Austro-Ugarska i Metačka od Spiča kod Bara do Herceg-Novog Crnogorsku obalu. I sad zamislite da je to pripalo, ne znam, zajedničkoj državi SHS i oni tu nasele planski ljude iz Banja Luke ili iz Požarevca. I posle Tito stvori crnogorsku naciju, neko u to ne veruje, neko ne veruje, ali ovi nemaju iluzije jer su došli odatle. I zato je to stanovništvo odatle vrlo čvrsto rusko u Odesi, na ušću Dunava, u primorju Besarbije, na Krimu i tako dalje. E sad vidite, šta će se sad tu dešavati? Moje mišljenje da je Amerika tu odigrala, to je ona je izgubila mnogo meke moći. Ne zaboravite šta je uradio Sakašvili kad su bile otvorene olimpijske igre u Pekingu. Šta je uradio? Pokrenuo je ovu akciju. Kad su oni krenuli? Kad je krenula olimpijska igra u Sočiju. To je prvo nesportski igra. Drugo, tu su pogaženi... Nesportski, ali efikasni. Pa nisam siguran. Pazite, to je sad veliko... Donekle je efikasan, ali ruski odgovor je vrlo jak. Pogledajte samo šta je bilo sa Janukovićem i Vladom u Kijevu. Januković je pokraden, mislim, ajde, oduzeti su mu izbori 2004. narandžasta revolucija. Znači, čovjek je pobedio na izborima, oni su rekli, ne važe, ponavljaju se i tako dalje. 2006. 2007. bio je predsjednik vlade, pobedio na izborima, te Jušenko bio predsjednik države, i Jušenko je onda po tački ustava koja kaže da se ugrožava bezbednost zemlje, rekao da se raspisuju vanredni izbori, jer je jedan poslanik prešao iz njegove stranke kod Janukovića. Opet je Janukovic ćutao, nije protestovao. Imate sad treću situaciju, on je pobedio 2010. u januar, februar. Radi se o jednome čoveku koji je prilično disciplinovan, Janukovic, ima čvrst rad na terenu, možda je on korumpiran, možda ovo ono, ali on je pokazao jedan fair play i kad su ga oštećivali, on se borio i dočekao je da pobedi. Šta je bilo sada u Kijevu? Oni su imali krvoproliće, maltene na ulici, poginuo je nekoliko desetina ljudi, i on je potpisao sa ministrima spoljnih poslova Francuske, Poljske i Nemačke da prekinu se ti sukobi, da se povuče policija, da se povuku demonstranti i da se pređe na izglasavanje novog ustava, odnosno ranije koji je bio, i da se u isto vrijeme predsjednički izbori održa 3 mjeseca ranije, umjesto u martu 2015. u decembru 2014. Šta se desilo u praksi? On je povukao policiju, ovi su prevarili, umjesto da se povuku, oni su nagrnuli, zauzeli su fizički institucije države, pretukli su vrlo veliki broj poslanika, oteli su... I predsjednika skupštine Vladimira Ribaka su pretukli, a onda su sva tri lidera, što može da uđe u istoriju beščašća, pazite, to čak ni mangupi ne izjavljaju, oni su pretukli predsjednika skupštine Vladimira Ribaka i onda su rekli da se on otišao u rodni Donjec da se leči i da je dao ostavku. A u isto vreme su kidnapovi Pjotra Simonenka, koji je za malo bio predsjednik države pre 14 godina, izgubio u drugom krugu, to je lider komunističke partije ili reformisane kompartije, a on je u drugom krugu izgubio od Kučme, oteli ga, pretukli ga i uzeli su od velikog broja njegove poslanika, čak one legitimacije, znači Bodrum na Kub. I Amerikanci su rekli da je sve to legitimno. Pazite. I pod oružjem su glasali... To je strašno da smo videli. E sad vidite. I kad je... Sad Rusija, faktički, ona u nesreći, ovo je nesreća i za svetski mir, i za demokratiju, i za Rusiju. Ali,
Ona u tom slučaju gleda rezervni izvoz. Ona je lepo uzela taj Krim, ali je suština ovi jugoistočni regioni koji su nabili. Istočni. Jugoistočni. Ali istok. I Harkov. Rekao sam, Harkov, Luganske, Donjevske, Dnjepropetrovsk, Zaporožje, Odesa, Herson, Nikolajev, Krim kao autonomna republika i Sevastopol. To je to. Imate sporne srednje zone gde je mešano. To su Kirovograd, Čerkesi i vamo Poltava, Černigov, Sumi. To ćemo videti. I zato nisam siguran da se ovo može rešiti do kraja mirnim putom, jer postoje sporne zone. Ove oblasti su nesporne. Nije kao sad, Češka i Slovačka, da se jasno to je, zna. To je taj, da. Nije skandinavski problem, nije skandinavsko rešenje. Ja mislim da će ići se, Rusija je preključe, to možda promako, predložila rešenje federalizaciju zemlje. I ukrajinska vlast je to odbila, pučistička. Koliko je pučistička ukrajinska vlast se ponaša kao son u stakarskoj radnji? Umesto, ako su uzeli na jedan sumnjiv način vlast, da se pritaje, da pokažu demokratsko lice, spremnost na kompromis, prva tačka ukidenje ruskog jezika kao zvaničnog i tako dalje. Znači, oni prosto tu guraju prst u oko i ja mislim da je Rusija za sada majstravno odigrala, načinila je određene greške jer je morala, makar kad su počeli nemiri u oktobru, novembru, da malo organizuje taj narod na jugoistoku. Međutim, sad čim je završen referendum na Krimu, odmah ste imali 100.000 ljudi u Donjecku i preuzimanje vlasti. Znači da oni su čuvali oružje za ovaj potez i da rezimiram, tu se očekuje dalji turbulencije. Ako se ne sklopi neki univerzalni dogovor koji bi bio da Ukrajina ostaje cela, da Kijev bude u konfederalnom odnosu, recimo, da se pomire strasti, a da ovaj deo bude federalizovan. I ja mislim da bi to pučistička vlast mogla da prihvati kao manje bolno rešenje, ako je uopšte suverena za neka rešenja. Alternativa su sukobi. Ja se plašim da postoji šanse da od toga doće. Da dodam nešto samo. Naravno, izvolite. Ovo je sve tačno što je gospodin Petrović rekao. Možda dodam, pošto je dosta konfuzna tu situacija, mi malo znamo u Ukrajini, naša javnost ne zna dovoljno. Znači, to je jedna podeljena sad situacija. Znači, oni su došli pučem na vlast. Ono što je bilo bitno tu reći, da je Janukovic napravio dogovor s opozicijom, da to su blagoslovili Putin i Merkelova, a da su proameričke paravojne formacije na terenu, ta neka desničarska, neofašistička, desni sektor koji čak gaje tradicije klerofašističkih neonacista iz Drugog svjetskog rata, banderovaca. Oni su čak, ta stranka Slobode imala je i logo koji liči na kukasti krst, znači 95. kad su osnivani, posle su to malo onako retuširali, ali oni ni ne kriju da su antisemitski, antiruski, anti, ne znam, demokratski nastrojeni. Mislim, duša, oni sad predstavljaju kao demokrate. I imamo i snimak na YouTube gde jedan od njih upada u skupštinu, neku regionalnu skupštinu. Sa autonomskom puškom. I kaže da će on boriti do smrti protiv Jevreja i protiv Rusa. Čak i neki jevrejski krugovi u Americi su nervozni, zašto američki krugovi neokonzervativaca iz taj departmenta guraju i podržavaju antisemitske elemente, ekstremiste, da kažem. E sad, znači, šta se desilo? Imali smo dogovor relativno proruskog Janukovića i opozicije koja je bila proevropska, da se to nekako amortizuje, ti sukobi, a onda u tom vakumu, u tih par dana su ovi upali i napravili puč i rasterali sve i osvojili, mislim, bukvalno oružjem osvojili institucije. I sad, šta je situacija na terenu? Istočni i jugoistočni deo, u principu i ne priznaju ovu vlast. Znači, to je već podela. Da. Ona je faktički federalizovana. To još nije... nije ozvaničeno, ali imamo podelu. Ukrajina je podeljena sad. Nema jasnih granica, nije baš jasno, ali recimo šta se desilo u Harkovu. Oni su poslali svoje neke paravojne, da kažem, formacije iz Kijeva. Harkov je veliki grad, to je čitava oblast ko Srbija, nije beznačajan. I oni su upali u Harkov i osvojili su, ne znam, gradske institucije. Onda su se skupili rudari iz okoline, proruski nastrojeni, i oterali te antiruske, da kažem, nastrojene ljude koji su naoružani iz Harkova. Znači, to nekako prelazi iz ruke u ruku. Znači, Kijev jeste
da kada na neki način pao u vreme olimpijade, tu su nekako Ruse nekako nespremne zaskočili dok su se oni bavili bezbednostnom pričom oko olimpijade, a ovaj odgovor sa Krimom jeste neka vrsta odgovora Putina, ali na tome sigurno neće završiti, jer je ogrom, znači Krim je jedna mala teritorija, on je strateški bitan, ali u odnosu na istočnu Ukrajinu, što je još jedna bitna stvar, to je jedan od najvećih industrijskih regiona na planeti. Znači imamo Rursku oblast, istočnu Ukrajinu, da, imamo u Americi oko velikih jezera, znači ima samo 4-5 takvih zona. U zapadnom Sibiru. Da, da, i ima, rezam, u Japanu, u Kini, i, znači u dva u Evropi. Znači to su veliki industrijski regioni sa ogromnom proizvodnjom struje, gvožđa, čelika, znači to je vrlo ekonomski značajno. I taj istočni proruski i ruski deo je razvijen, bogat i plodan. Da, dok je ovaj zapadni, da kažemo, ukrajinsko-antiruski deo, manji, siromašni, da, brdoviti, bez plodne zemlje i bez industrije. To je otprilike slika. Dobro. Bez izlaza na more, jer za Rusiju je jako važan crnomorski pravac. Da, da, i zato je Krim bitan strateški, jer tu je uvijek bila ruska flota, yes, carska flota vekovima, i Krim zapravo bio ruski izlaz na more i tu im je bila flota. Zahvaljujem gospodu. U ovom trenutku pozivamo i uvažene gledalce da nam se priključe. 021-6623-157. Sa moje desne strane Branko Radun, politički analitičar. Sa moje leve strane dr. Dragan Petrović. I od ovog trenutka spremni su da odgovore na sva vaša ugodna i neugodna pitanja vezano za Ukrajinu, Rusiju ili Srbiju, rezultate izbora i sve ostalo. Kratak predah za marketing i anketu, da vidimo šta su kolege zabeležile na ulicama Novog Sada, šta su građani odgovorili na pitanje da li ste zadovoljni izbornim rezultatima i šta očekujete, i nakon toga vraćamo se u studio da uključimo prvog gledalca. 021-6623-157. Da li ste zadovoljni rezultatima parlamentarnih izbora? Pitanje je smešno. Ko sam ja da to kažem? Ja sam. Kratko je. Šta više da vam kažem? A vidjet ćemo za 4 godine šta su radili. Jesam. Da li očekujete nešto posle izbora? Očekujem bolje, da bude bolje. Jesam. Šta očekuješ od njih? O, velike promjene. Na bolje. Prodaja električnih tricikala i tricikala na pedale. Električni tricikli sa jednim punjenjem prelaze oko 45 km. Punjenje akumulatora 8 sati, maksimalna brzina 37 km na čas. Žmigavci, svetlo, sirena, trostepeni menjač. 100 km pređe za 8 dinara. Nije potrebna kaciga ni registracija. Tricikli na pedale, alufelne, dupli zid, šestostepeni menjač, ram, ručni rad, maksimalno bezbedni, pogodni za starije osobe, invalide i prevoz dece. Mogućnost montaže dečijeg sedišta. Emisija Ekstremi na televiziji Most, dr. Dragan Petrović, Branko Radun i uvaženi gledalci. Dobro večer, koje se nama, slušamo vas. Da li imamo gledalce na vezi ili gledateljku? Halo? Imamo neke očigledno smetnje na vezama. Kada budemo imali uspostavljenu vezu, molimo režiju da nas obavesti i naravno da ćemo uključiti gledalca ili gledateljku, kao što praksa i tradicija emisije Ekstremi nalažu. Doktore Petroviću, evo, htio sam postaviti pitanje, ali da vidimo da li ćemo imati više sreće. Dobroveče, koje se nama, slušamo vas. Dobroveče. Imala sam sreće da dobijem prva. Potpuno se slažem sa gospodinem Popovićem, on je 100% u pravu, ali... Petrovićem. Petrovićem, da. Hvala na ispravci. Ali nema puno vremena za objašnjenje. Stvarno je nejasno zašto se nije dogodilo ujedinjenje, bar patriotskih snaga, da se bar nešto ovdje učini. Ovdje se očigledno vlada politikom straha, a narodu treba
neko ko ćemo vratiti samopoštovanje i vjeru u sebe. I da imamo napokon društvo jednakih šansi i prava, ne da pojedinci nekom svojim megalomanskim egom upravljaju na, i to nameću pogubna rješenja ovoj državi i svemu. Ja dosta krivim i narod zato što je latentan, nije se uključio ni u ove izbore, opet je propuštena šansa i stvarno treba puno ljudi kao ovaj gospodin Popović ili Petrovica da objašnjavaju da to nekako dopre i dođe u svijest narodu i da se nešto konačno promijeni, jer ovako smo svi propali. Dobro, zahvaljujemo uvažene gledateljke. Ako mogu pohvaliti malo SNS u jednom drugom smislu, pazite, ovdje čisto profesionalno govorimo, to je stranka koja, kad sam rekao da ove tri stranke imaju strukturalnu grešku, ova stranka ima infrastrukturu. Da. Pazite, vi imate, pazite, to je najbolja možda na Balkanu. Znači, govorim o infrastrukturi SNS-a. Opštinski odbori, mesni odbori, saveti, to funkcioniše besprekorno. To je poluvojnički sistem, ali je to jedan mravinjak kvantitativan i kvalitativan. Da. Dakle, i to je odlučilo. Pazi, vi pogledajte po Srbiji ako putujete svuda samo plakati, manje više SNS. Znači, to nije slučajno, oni imaju ljude, entuzijaste koji to rade. Dakle, oni su uspjeli ono što nije uspjelo DSS. DSS ima kvalitetan program, ali nije radio na terenu. Nema ta rješenja o kojima sam govorio. Oni izaberu jednom u dve godine 20 članova opštinskog odbora. A recimo SNS ima 10 članova opštinskog odbora, stalno izabranih jednom u dve godine, ima predsjednike mesnih odbora, ima 40 mesnih odbora. Svaki predsjednik mesnog odbora ima 20 članova mesnog odbora, pa to je čitava vojska. Razumete? I taj mravinjak daje kvalitet. Prema tome, Aleksandru Vučiću treba čestitati, pazite, stvarice nisu crno-bele. Aleksandar Vučić je jedan od naših najsposobnijih političara. To je čovjek sa ogromnom energijom, fizičkom snagom, mentalnom snagom, koji može da obilazi svako selo u Srbiji. I da zna situaciju na terenu. To slažem s vama. Imamo mi gomilu, recimo, ljudi u Beogradu su neki intelektualci koji vole da se bave onako teoretski politikom, ali kad vi treba da zađete negde po selima, to većina njih to mrzi. Znači, i tu zaista ljudi koji imaju najveću volju i upornost, poput Vučića, to godinama, znači on je 20 godina u kampanjama i on je prošao sva, da kažem, Srbiju prošao svaki put. On ima ogromnu memoriju, on drži svako selo u glavi i njemu tu treba čestitati. Ono jedino što se ja njemu zamerio jeste relativna za sada, ja sam se ogradio, kažem, to je nepoznanica, za sada u ove dve godine, inače objavili su mi rad Briselski paraf, izašao u međunarodnoj politici, mislim ja zamenik glavnog urednika, dobro, mislim nije to bilo Dučević, ako može još uvijek da se objavi rad, kažem, to nije po mom mišljenju trebalo da se prihvati u toj meri. Dobro, novi gledalac na vezi, doktore Petroviću, ponastavljamo razgovor. Dobro večer. Dobro večer. Slušamo vas pažnjom, izvolite. Obradović iz Sivca. Drago nam je da pratite u Sivcu i slušamo vas. Pa, hteo sam u vezi ovih izbora i pošto dođe se neku noć Lazanski ono u emisiju. Lazanski. Lazanski kaže onom ministru, kaže, a šta ima ova raja od toga što oni uhvatiše ovo, ove sade? A on kaže, pa evo, nema ništa, ali ima to što su oni sade dobili svega 6%. Ako je to odgovor na sve ovo što smo ih izabrali i što se nadamo da će nešto uraditi, mislim da neće ništa. Dobro. Zahvaljujem gledaocu Sivca. Ja mislim da je to bitno pitanje. Naravno, izbori su kao izbori neka vrsta takmičenja polusportskog, sa malo sportskog duha, je li tako, ali liče na neko sportsko takmičenje. I sad je pitanje šta dobijaju građani Srbije ovim izborom. Ja mislim da šta je dobitak. U meni je pozitivno što se politička scena raščistila. Bilo je mnogo starih nekih stranaka i političara koji očigledno nisu više mogli da funkcionišu u novom vremenu, nekako su prevaziđeni, preživeli ili su se potrošili jednostavno. Imali su šanse, bili su na vlasti, pa jednostavno i to je neki rezultat tih propuštenih šansi, taj njihov izborni rezultat. Ne možete vi dolaziti 2-3 puta na vlast i opet hoćete da dođete na vlast, a niste, recimo, uradili ništa bitno. Sad tu šansu dobija Vučić
I po meni je jako dobro što je on dobio toliko glasova, neće imati opravdanja za da ga neko koči, da ga neko blokira, da, jel, imali smo do sada vlade da neki, ne znam, PUPS blokira vladu sa nekoliko poslanika, da neke male manjinske stranke ucenjuju, pa se pričali po skupštini, to sam čuo da ima tarifa za svaki zakon, a kad treba da namaknete tih 126 poslanika, pa njih damo dvojica, trojica, naplaćuju od vlade svako svoje glasanje, pa mislim to je neozbiljno. Znači, ozbiljni politički sistemi nemaju mnogo stranaka. Da. U Americi imamo dve stranke, u Britaniji imamo tri, u principu u Nemačkoj nekoliko većih, u Francuskoj možda pet, jel tako? 4-5 zavisi, ali to je tu su neke cifre. Ne možete sa 18 stranaka u vladi kao DOS očekivati ništa. Čak i da su oni i da nisu imali pritisak zapada i da nisu i da su imali dobar program i dobri, ali to je jednostavno svako vuče na svoju stranu. Dobro. Novi gledalac na vezi, dobro veče, slušamo vas, izvolite. Halo. Dobro veče, gospodine Bojan. Dobro veče, slušamo vas. Pozdravljam vas i vaš gost. Mada je dockan, Marko na Kosovu stiže. Rešeno je što je rešeno. Gospodin Branko kaže da mu je drago što je Vučić pobedio. Meni nije drago, gospodine. A ja mislim svakom ljudskom biću koje razmišlja zdravim razumom i logikom, ali ima i vidite 50% koji su glasali za njega da ne razmišljaju. Misle od danas do sutra, briga ih šta će biti sa Srbijom preko sutra. I nisu svesni da to Amerika radi, da uništi uopšte pravoslavlje u celosti, ne samo Srbe, mi smo za njih mali. A sad je kasno sve. Žao mi je što je Vojislav Koštunica odustao i što su ostali patrioti i rodoljubi odustali. A to sve radi Amerika, policajac svetski. I ovi rade za njih i oni su im pomogli da se Šarić uhvati da bi popularan Vučić bio. A meni nije briga za Šarićom ni ostale ljude. Dobro. Koji treba da prežive. Zahvaljujemo. Mogu da odgovorim. Izvolite. Ja nisam rekao da mi je drago što je pobedio Vučić, nego kažem da je dobro da neko pobedi sa ubedljivo. Da ima potpuno odgovornost. Znači, bilo ko, da je to neko da, drugi. Da, razumela, gledate. Da. Znači, po meni je bitno da ne ima mnogo koalicijnih partnera i da ne može niko da bude alibi nekom. Jer sad je imao Vučić alibi. Eto, ja bih možda uradio nešto da nije Dačić premijer. Eto, ja nisam premijer, a predsjednik je Tomislav Nikolić, pa ja eto ne mogu da eto ostvarim svoje planove. Znači, sad on neće imati taj alibi, imaće čist prostor, ali veća odgovornost, možda mu to i nije bilo pametno da ima sad, možda mu je bilo bolje da pliva nekako sa Dačićem pa da deli odgovornost, ali jednostavno neće moći da deli odgovornost i bit će jasnije, brže će biti jasnije da li će on uspjeti nešto ili neće. I Srbija očekuje od njega da nešto uradi, da napravi neke projekte koje će zaposliti ljude ili barem da neće biti neki pad, da kažem, standarda i pad broja zaposlenih, da će uspjeti s tim stranim investicijama, borbom protiv korupcije, da to dovrši do nekog nivoa i da će to imati barem nekog malog uticaja na život običnog čovjeka. Sad on ima šansu. I ljudi neće imati baš 4 godine, kao što ste vi rekli, strpljenja, ali misli da će mu dati 1 godinu, 2 godine, ajde sad da kažem otprilike, i on će morati zbog sebe da nešto pokrene i da uradi da bi ostao na toj nekoj, ne možda na tom baš nivou popularnosti, jer to je nevjerovatno visoko, pozicija sa 49%, to se kod nas, kažem, nije desilo ni na tim prvim izborima 90. je malo nešto bilo niža popularnost Miloševićeve SPS. Milošević je dobio mnogo više od stranke. Većinski sistem. Da, ne. I na predsjedničkim izborima on je dobio više mnogo od stranke, ali govorimo sad o SPS-u koji je dobio tad manje od tog procenta koji je sad dobio SNS. Dobro, novi gledalac na vezi, dobroveče, slušamo vas. Halo, dobroveče. Izvolite. Molim gospodu analitičare da prokomentarišu malo taj broj građana koji nisu izašli na izbore. Abstinenti. To se jako može prokomentarisati i veoma je važno.
Dobro. Možemo brzo da bi... Druga stvar koju bih želeo da pitam, da gospoda prokomentarišu u kontekstu Ukrajine Putinovu izjavu da Rusija sebi zadržava pravo da zaštiti ruske građane u Ukrajini ukoliko oni budu ugroženi. Šta to znači na međunarodnoj političkoj sceni i kakva se reakcija Amerike i Zapada u tom slučaju može očekivati? Zahvaljujem uvaženom gledovcu. Mogu brzo pojavljati. Da, naravno. Ovo prvo je rezultat svesne kategorije, jer gde je najbolje bilo SNS, jer ako SNS ima 400.000 članova ili 350.000, pri maloj izlaznosti to je neverovatna cifra. Dakle, mislim da je stranačka moćna infrastruktura i brojna SNS-a odgovarala, inače to smo mogli da vidimo i na drugim lokalnim izborima, na Voždovcu, ne znam, u Zemunu, gde je vrlo mala izvrsnost, i onda vi kad imate ogromnu masovnu stranku, i tu se pokazalo da jedan rad na terenu, ti ljudi se ne bave visokom politikom, ja kada razgovaram lično sa njima, oni su nezadovoljni tom politikom, ali oni su u toj infrastrukturi, oni su u toj mašini, oni su deo tog identiteta, i tu se pokazalo ogromna greška DSS-a za sve ove godine, da kvalitetan program, popularnost lidera nije predočila u rad na terenu, a to se zna kako se radi, znači imaju vrlo konkretne stvari. Drugo, oko Ukrajine, to je, ja sam malo pre rekao i sa time završavam, da ima 45% ruskojezičkog stanovništva u Ukrajini i on nije govorio o ruskim građanima, već o ruskojezičkom stanovništvu. Evo, samo dok ću mnog gledalca, pa ćete priključiti Branku i ovo malo pređešnje pitanje. Dobro večer, slušamo vas. Problem na vezama, taman prilika da vi odgovorite. Što se tiče izlaznosti, ono nije bilo tako loše, zašto nemate predsjedničke, lokalne i pokrajinske, kao što smo imali 2012. Znači, tad smo imali nekoliko procenata veću izlaznost, ali imali ste i predsjedničke izbore. Oni dosta dižu izlaznosti, jer imate Duel, Tadić, Nikolić, to ljudi vole da gledaju, to 2 miliona ljudi gleda, 3 miliona, ne znam. I onda zapravo to diže neku tenziju, izlaznost, zanimljivost izbora. Ovako, to je zanimljivije personalno kad imate duel dvojice jakih igrača, liči na ono američke duele, da kažem, gde se onda nacija nešto kao podeli pa glasa i za jednog ili za drugog. Mislim da ima još problem i sa našim biračkim spiskom, da ima skoro milion ljudi koji su fiktivno na spiskovima, ili su umrli, ili su se odselili. Znam ja gomilu ljudi koji, recimo, od njemu dolazi da glasa tamo i dolazi tamo, a preselio se iz mesta u mesto. Znači, kad bi se ažurirali ti spiskovi, onda bi stvarno videli koliko imamo birača. Tako da negde može desiti u nekom mestu da imate isti broj birača i isti broj stanovnika. Što je nelogično. Znači, kao da nema nikog koji mlađe od 18 godina. Ali to znači da je birački spisak preglomazan, da nije pročišćen, da se nije videlo. Recimo, u nekim sad državama, recimo poput Britanije, se prijavljuju ljudi na izbore i onda manje mnogo ljudi zapravo ima na biračkim spiskovima i onda je izlaznost veća. Onda oni imaju 70-80% izlaznost, ali realno je to isto kao naših 50-nešto%. Mislim da je to u nekim realnim okvirima evropskim, da nije nešto ni visoko, nije ni nešto pretjerano nisko. Evo novog gledalca na vezi. Dobroveče, slušamo vas. Ko je sa nama? Izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Zovem iz Bačke Palanke. Drago nam je. Član sam Demokratske stranke Srbije i začuđujuće mene čudi da ste vi pozvali u vašu cenjenu emisiju koju pratim svakog uvek Božijeg dana. Da. Svake srede. Dobro. Kad sam u prilici, ali čudi me da ste pozvali gospodina Raduna koji ne može da shvati da Vojislav Koštunica je mlad političar. 20 godina je Radun mlađi od Vojislava Koštunice. Pa zar to nije mlad političar i da Vojislav Koštunica je strogo vodio računa kada je predao štafetnu palicu Aleksandru Popoviću?
da probam da odgovorim. Da. Kad se govori o nekom, da kažem, imamo biološko godište i političko, znači da. Neko ko je od 92. treći predsjednik stranke, on je već star u politici, da kažem, nije od juče. I možda to, možda se nismo baš dobro izrazili oko Koštunice, ali nekako vidio se da je on već umoren. Da. I od, da kažem, politike i od, naravno oni su izgubili sad, da kažem, podršku većeg dela svojih birača i on je smatrao da je odgovorno da se povuče. E sad, da li je njegov izbor za tog privremenog naslednika dobar, to ćemo da vidimo. Ja sad ne mogu da sudim nešto da li će on da uspe, ali mislim da nemaju oni političara tog formata koji je bio Koštunica. Znači, DSS nije iznedrio nekog pravog naslednika, ali, Bože moj, ja volio da budem demantovan. Da. Da kažem da se njegov naslednik pozicionira na političkoj sceni i da dobije na sledećim izborima 25%. Novi gledalac na vezi, dr. Petrović, upružujem priliku nakon toga. Dobroveče, izvolite. Halo. Halo. Slušamo vas. Dobroveče. Dobroveče. Pa kako sedi taj Radan, oslovio se legao? Sad sam ja glavna tema. Da. Je li imate još neko pitanje osim na... Ajde. Ništa. Način na koji sedi gospodin Radan je... Pa izložen kritici. A ne, očigledno da, pošto smo nas dvojica pokrenuli priču i o manama i greškama ljudi iz patriotskog bloka, da to neke ljude malo, da kažem, češemo po nekim ranama. Smeta i kako se... Da. Znači, ja razumem ljude. Znači, bolno je te ta tema kad neko izgubi podršku da onda neko priča o tome zašto se to desi. Pazite, ja navijam za patriotski blok. Čak sam se legitimisao u tom pravcu, međutim, realno nisam ranije kritikovao, sad sam dao neke analize, sad čekao sam o neke stvari koje sam rekao javnost ne zna. Ali sad ću reći još jednu suštinsku zamerku koju se nisam setio, mislim da je jako važno. Vidite, kada su raspisani izbori, oni su raspisani u najmanje mogućem zakonskom roku koji dozvoljava zakon, dok možda bude mnogo duži. Vrlo je neobično, setimo se 90-ih, vlast zakaže izbore, sve bude par excellence po zakonu. Ma kakvi, opozicija, Drašković se prenemaže, vidjet ćemo da li ćemo da izađemo, mi imamo uslove A, B, V, G, D. Zaprepašćujuće da opozicione stranke iz patriotskog boka, govorimo o njima kao suštinskim protivnicima ove politike, jeli, nisu rekao, izvinite, molim vas, ovo je najmanji mogući zakonski rok. Tako. Molim vas, dajte 15 dana duže. Hoćemo okrugu i sto, hoćemo to, hoćemo da, medijsku. Da, medijski to je bilo zaprepašćujuće. Znači, kao ono učiteljica, kao učiteljica u osnovnoj školi, znate, kad dođe na čas i na jednom, ko pre, znate, mi držimo ono ko pre, i onda svi krenu jer se radi o minutama. Znači, sa jedne strane neverovatna ekstremnost u izjavama nekih ljudi iz patriotskog bloka koja ne znači ništa. Vi psujete, vređate, to nije novost. Mi smo imali 90-ih da su vređali Neza Miloševića i njegovu porodicu. Posle je to bio slučaj sa nekim drugim političarima. Vređali su Koštunicu, pa su ga slikali fotomontažom sa Kalašnjikovim i tako dalje. Ali znate šta, to je kontraproduktivno. Ja zaista, kada sam govorio o tim malim miševima, alternative, zašto mi nismo imali, a to nije slučajno, ljude uspešne u karijerama, intelektualce, profesore univerziteta, lekare, sportiste, koji će napraviti neki program, jedan vrlo kultivisan način ga prezentirati, u formi biti evropejac, a u kritici sadirati u glavne stvari, da li se nama isplati ili ne, da idemo podajemo sve. Toga nije bilo. Dobro, novi gledalac na vezi, gospodine Radu, nakon toga vam pružim priliku. Dobroveče, koje sa nama, slušamo vas. Halo, dobroveče. Dobroveče. Pozdravljam vas kao voditelja i vaše goste, znači gospodina Petrović. Znači šta, nije Koštunica umoran, nego narod nema svoje dostojanstvo i ne zna ni ko je, ni šta je, ispada da je ko narod tikva bez korena. To je jedno. Koštunica nikada ne bi rekao neke stvari koje ne dolikuje jednom takvom čovjeku. Samo ću da kažem da naš narod nema dostojanstvo, naš narod nema samopouštovanje i samopouzdanje. Našem narodu fali nacionalna
nacionalni spoj u kome on raste, raste od rođenja, znači on to ne dobiva preko neba. Sad ne bih više o Koštunici, mada bih volila da dobijem knjigu gospodina Petrovića, to je jedno. Mogu dobiti igor? Ja ću vam ostaviti neke, moje, neke svoje knjige, vi uzmite sa sajta mog petrovicdragan.com, mobilne telefone, javite se i daću vam više knjiga. Hvala lijepo. Još nešto da vas pitam. Čudi me da je gospodin Tadić ušao u vlast, znate zašto? On nije imao gdje da stanuje, nije imao para, nije imao ništa. Od jedan put se pojavio tamo gdje ne treba, tamo gdje mu nije mjesto, kako ja razmišljam. Prema tome, ja pozdravljam vas još jedan puta, pozdravljam gospodina Koštunicu i želim mu svako dobro. Pozdravljam sve Ruse na ovom svijetu. Prijetno. Mogu da odgovorim? Evo, Ja sam imao sam čast da upoznam gospodina Koštunicu i proveli smo više tako puta u nekim razgovorima. Ja izuzetno poštujem čoveka i čak sam na nekom vremenu bio neko ko je podržao tu politiku. I mislim da je to i do 2008. ona vlada Koštuničina bila je prilično, da kažem, i ozbiljna vlada u odnosu na posle DS kad je došao, i tad je možda propuštena prilika da stvori jedna patriotska koalicija koja je mogla da uzme vlast. Tada je mogli da uzmu vlast sa SPS-om zajedno i s radikalima. Da. Mogli su da naprave neke promjene, ali očigledno da je tu mislim, to je isto bilo i rizično, jer bi imali možda i ukrajinski scenarij onda, tako, u nekoj perspektivi. Znači, politika je ipak stvar i hrabrosti, i rizika i to, i neke širine. I mislim da se potpuno slažemo da je propušteno, pre svega 2012. već je došlo nekada do epiloga, još su oni oslabili, da su 2012. išli zajedno, a na primjer radikali, DSS i Dveri imali bi jedno 16-17% koliko su tad dobili. A možda sa nekim sinergetskim efektom, ono što ste rekli, da su bili neki intelektualci, da smo imali nekog programa. Da, ljudi iz akademije, neki ljudi koji imaju neke imena u nauci, u kulturi, to možda bude neki sportista Dule Savić, mogu da bude neki Matija Bečković na toj listi. Gospoda, probijamo termin. Mislim da bi išli na 20%, a dobili smo sad što smo dobili. Hoćemo još jedno pitanje? Nažalost, gospodine Petroviću, probili smo termin, očigledno interesovanje veliko, ali Bogu hvala, pošto je bilo reči o fizičkoj kondiciji, o zdravlju, mladi ste i zdravi, bez obzira kako gledalci percipiraju. Gospodin Radun je počeo i sa saunom i teretanom, tako da će on doterati liniju kao i vi i ja uskoro, tako da ćete još mnogo puta biti u ovom studiju. Nadamo se. I imat ćemo priliku da otvorimo, ali šalu na stranu, samo tema Ukrajine zahteva celovečernju debatu, koja nažalost izostaje na našim nacionalnim frekvencijama. Da, su zatvoreni jednostrani. Da, ali zato ima dovoljno vremena da se raspravlja o ljubavnim aferama pop zvezda i starleta, a za teme koje se i tekako i nas tiču, nema vremena. I žalostno što je tako. To je cijenjena ova emisija. Gospodo, veliko hvala na kvalitetnim i konstruktivnim odgovorima. Hvala svim gledalcima koji su se javili, a podsjećam javnost da ne samo sutra u 12.10 i u subotu u 5.30 na programu Televizije Most, već i na YouTube-u, dakle na internetu, od sutra Radun Petrović ili obrnuto. Siguran sam da će i dr. Petrović na svojim blogovima i sajtu preneti ovu emisiju, kao i uvaženi Vidovdan. I za sve naše gledalce širom sveta, ova emisija u celini će biti na internetu. Svako dobro, vidimo se naredne srede. Gospodi Radunu i Petroviću još jednom veliko hvala. Hvala vam na pozivu. Prodaja električnih tricikala i tricikala na pedale. Električni tricikli sa jednim punjenjem prelaze oko 45 km. Punjenje akumulatora 8 sati, maksimalna brzina 37 km na čas. Žmigavci, svetlo, sirena, trostepeni menjač. 100 km pređe za 8 dinara. Nije potrebna kaciga ni registracija. Tricikli na pedale, alufelne, dupli zid, šestostepeni menjač, ram, ručni rad, maksimalno bezbedni, pogodni za starije osobe, invalide i prevoz dece. Mogućnost montaže dečijeg sedišta.